Почитувани, добре дојдовте во патот до успехот. Од овде, од Белград, ви представувам две епизоди на еден од најдобрите кошаркарски тренери во Европа, но и во светот, Душан Дуда Ивковиќ. Екипата на телевизија 24, патот до успехот, оди во домот на Дуда Ивковиќ. Ве поканувам да останете со нас и да ја слушнете неговата импресивна приказна. Душан Дуда Ивковиќ е роден на 29 октомври 1943 година во Белград. Ивковиќ е поранешен југословенски кошаркар и српски кошаркарски тренер. Тоа е еден од најуспешните европски тренери на сите времиња. Еј, здраве, добро дошле. Се добро, нашли лако, десно, шта си? Ајде. Одлично, хвала на питање. Благодарам што прифатив да видите дел од овој сериал. Драго ми е да сте дошли. И... Ова е вашата куќа сега. О, да, изволите, ајде, бит ќе ја. Ја крак, изволите ви, бит ќе домаќин. Чеди, тишина, тишина! Rekao sam, nećemo podižemo dono, pod jedan. Sad kad su promenili zonu, pa nemoj da se trkamo sada trojkama. Mi smo sve regulisali i odbrani napad dubinom. Pa ja o tome govorim. Prema tome, na njihovu zonu definišimo. Šta je igra? Pa k***o stoji dono? Tišina! Tišina! Господин Ивковиќ, благодарам што не примивте во вашиот дом. Импресивна приказна. Се навикнувате ли на пензионерските денови или тој немирен дух се уште во вас? Гледате, што ви кажете, мене сам, ако не радим свој посао, кој сам бил сам, ја сам јан среќен човек да си имао прилику да радим посао кој волим целог живота, да сам после играње кошарке радио као тренер у почетку нормално као аматер и волонтер и да сам стигао до професионалног тренера и да сам радио до своје 73. Године. Сада ово је већ друга година, као што ви питате, дали се допривикавам на пензионерски начин живота. Па могу да вам кажем да ја сам био у правом смислу професионалец, поготово јан дуги низ година када сам радио и у националном програму, значи за Кошаркашки савез Југославије и Србије као национални главни тренер и професионални тренер у клубовима. Тако сам ја практично радио по 12 месеци, дефинитивно, може да се кажу и без дана годишњег одмора. Тако да сад у овој ситуацији могу да кажем да сам добио шансу да урадим многе ствари које нисам могао да урадим док сам радио као тренер, поготово у једном дужем периоду, гледајући боље услове рада де са радио ван моје земље. Тако да, ево, то је една велика шанса, па ево је сада и шанса да будемо овде и да разговарам за телевизију ТВ24, која је јако популярна телевизија и која се и овде и око нас Србији чује о вама. Тако да, ми је драго за с вама. Ви благодарам. Ке се обидам да ве вратам назад во времето. Како видите, јас сум најмладиот син од шесточлената семејство и израснавте овнаму каде што е Раднички. Тој негде во близина на Белград. Јас знам од прилика, меѓутоа колку гледачите во Македонија
знаат, веројатно оние кои ќе следат вашата кариера, имате голем број на обожаватели, веројатно знаат. Вие сте дете на Раднички, вие сте Раднички или сте партизановец? Што сте вие? Хочу да се вратим некако, гледате, ми смо некако били, што се тиче Радничког и Работничког, ајде да се вратим мало на неку, још еден корак далје. Ovaj, a to neki mnogi vaši slušalci će možda da budu iznenađeni, možda neće. Radnički i Rabotnički su nekako 60-ih godina bili veliki konkurenti da većito kroz kvalifikaciju ulazili, ispadali iz lige i to je vreme bilo kada je recimo jedan od Lazinih, Laza Lećepovićićka i Acika Knjazev dok je igrao, tak. Laza Dražov koji je bio, ne znam, on je bio novinar u to vreme i bio je ovaj kasnije i bio je predsednik Rabotničkog. Tako da su bili jedni susreti dueli koji se ja kao dete sećam, nisam igrao čak nešto kasnije. Kada je moj brat po završetku trenerske karijere, sećam se to je bilo kao juče, ovo je sve bilo nešto ranije, jednog dana na Crveni krst doveo jednog malog onako sitan kovrđave kose. Kaže, ovo je moj drug, kaže, Laza Grk. Došao ovde u Beograd da studira. To je možda bila neka 61. godina. I tada, evo ja kažem, što vi pominjete Crveni krst, ja sam jako ponosan i mislim da mi je moj grad, Beograd i Crveni krst, da su mi ono praktično životu dali sve što se tiče od onog prvog i osnovnog i najvažnijeg, a to je porodično vaspitanje, kućno, koje sam imao sreću. Mi smo živeli u jednoj šestočlanoj porodici na Crvenom krstu. Imali smo sreću da smo imali Radnički, da smo imali Beogradsko dramsko pozorište. Osnovnu školu odmah preko puta, posle toga u razgovoru sa vama, to je bila jedna muzička škola koju vi pominjete i znate. I crkva, hram Presvete Bogorodice, tako da su to bili neki, mislim, uslovi za taj deo Beograda. Sada je to opština, sada je Crveni krst Vračar, jako tako je da tada to nije bila neka ekskluzivna destinacija gde je bilo atraktivno, recimo, živeti, ali mogu da kažem da sam ja sretan sa rođenom tom kraju i ponosan na taj kraj i mogu da kažem da je taj kraj dao nemerljivo mnogo kvalitetnih ljudi. Kada pominjem kvalitetne ljude, ja ne bih se ograničio samo da govorimo o košarci. Ja bih hteo da kažem, ti su ljudi nezaboravni kao što je, recimo, bračni par Marković. Olivera Marković. Olivera i Rade. Njihov sin Goran, u današnje vreme kad se vidimo, on sam kaže da je dete Crvenog krsta, praktično otac i majka do koji su radili i bili na probama, tako reći, svakodnevno i po ceo dan. On je kao dete tu se igrao i provodio vreme. Mi smo kao deca odlazili u pozorište i Crveni krst je dao mnogo naučnika, umjetnika, vrhunskih lekara i da ne stavljamo na prvo mesto, možemo da budemo na neki način ponosni, pošto iz Radničkog Beograda tog su potekle i, recimo, u vreme ondašnja Jugoslavija, posle Srbije, sigurno jedna ogromna grupa vanserijskih trenera, počeo od mog trenera, posle sam mu i sarađivali, bio s pomoći Ranka Žeravice, Borivoja Cenića, Đorđevića, Pljakića, mog brata i mene. Možda ja nisam tu, možda i neki jedan, da kažem, u to vreme možda bio tada jedan od mlađih trenera koji je potekao iz Radničkog. Tako da u mom odrastanju, vaspitanju, Radnički jeste i moj klub. A vaše pitanje, da možda ne bude se udaljio od vašeg pitanja, da li sam Radnički ili Partizan, mogu da kažem, opet jedan detalj, vi ćete već da odaberete ono što vam odgovara. Ja sam bio veliki navijač kao dete Radničkog i bili su čuveni u to vreme, recimo tu negde 50. prema 60. fudbalski klub Radnički, zvali su ih majstori sa Dunava, koji su igrali u tadašnjem, kada smo bili evropska i svetska velesila u fudbalu, sigurno,
zauzimali jedno veliko, visoko mesto, čak je golman bio je Makedonac, sakam kompletan golman, Blagoja Vidinić, sećam se kao danas. Da. Jako, jako uspešan golman. Da ne pominje sad ceo sastav koji ja to onako kao dete sam pratio i znao. Sve dok nije došlo do jednog normalnog pada Radničkog i jednog i onog momenta kad se pojavile Matekalove bebe. Matekalo je bio jedan čuveni trener koji je radio sa mlađim kategorijima Partizana u to vreme. Braća Čebinci su bili tu, Vladica Kovačević, došao kasnije, Velibor Vasović, tu iz našeg kraja sa Crvenog krsta, Zoran Miladinović, neki Bobek Spasović, tako dalje. Jednog momenta, negde tačno 62. godine, sećam se, taj mi s tim dopao i na neki način sam počeo da budem bliži Partizanu, da najmijem za Partizan, jer je Radničko već počela jedna kriza takmičarska, nije bio u prvoj ligi, održavao se, ispadao i šta ja znam. Da konačno bih u onom periodu gde sam bio trener u Partizanu, negde 87. do 80. godine, kao mlad trener, definitivno i ja i možda cela moja porodica se opredelili da budemo Partizan. Međutim, kako na vaše pitanje, Radnički ili Partizan, ja uvek nikad ne mogu da zaboravim korene one u kojima, odakle sam potekao. Tako ako me neko pita ko sam i šta se čuje da kažem da sam Radnički, ali ako me neko pita ono što je podeljena ceo Beograd, možemo da kažem i Srbija, da li sam Zvezda i Partizan, ja mogu da vam kažem, ja sam navijač Partizana i ljubitelj sporta što se tiče Partizana. Ne onaj, što kažem, onaj strasni navijač koji ceni samo pobedu i ništa više. Od kada je interesot za košarkata? Zašto prašam? Zato što вашиот татко доктор на науки, ако не се лажам. Значи, потекнувате од исклучително семејство кое што се занимава со наука. Иако вие избегнувате да кажете дури во некое стебло како трето, четврто колено, дури сте и роднини со Никола Тесла. Зошто не сакате да го говорите тоа? Не дека го препишувате на себе си, дека го узурпирате, меѓутоа... Ајде, ви ќете имати среќу Да вам кажем, ето нека наша породична размислење. Тачно е да сам ја, да сме били една, могу да кажем, добра граѓанска породица, да е мој отец био доктор правних наука. Да не причамо превишно о отцу, али мислим да е мој отец редак и ја не поновљу човек. Како е успео, како он сам каже, од једног селјачета од 20 година, кај е дошел у Београд без игде икога, i 4 razreda osnovne škole, 20 godina, 4 razreda osnovne škole, da u 35. godini postane doktor nauka. Sa druge strane, moja mama, poreklom porodice Mandić, ona je bila, ona je isto, i otac i majka su Srbi rođeni u Hrvatskoj, ona je, uglavnom, njeni koreni su manje više, porodice Mandić su manje bili više svi sveštenici, čak i porodica Tesla i Mandić, ovo što vi pominjete malo pre, oni su bili manje više svi sveštenici, čak i Nikola Mandić u to vreme bio vladika Sarajevsko-Hercegovački. I sada ne pričam o nekim daljim korenima naše porodice. Onda vrlo često, pošto Katinovac, da je moj rođen, otec moj rođen, na Kordunu, nekako je bio u vreme Austro-Ugarske, naseljavan Srbima kao velikim borcima, kao prvi bedem u odbrani od najezda Osmanlija, Turaka, u odbrani Austro-Ugarske, naseljavani Srbima. Tako da moja majka vrlo često kaže, pa moji su u šali kada priča, čekaj, čemu mi pričao? Pa moji su svi bili plemeniti ljudi, sveštenici, pominjući i Teslu i tako dalje. A sa tvoje strane, vi ste svi bili hajduci koji ste celog veta života bežali od najeste Turaka i tu su se skrasili. Istorija kaže da je Austro-Ugarska da je svesno te krajeve naselena na taj način. Tako da, gledajući ovo što ste vi očigledno pripremljeni i nešto znate, i znate dosta o korenima moje porodice, ja lično ovog momenta, meni je jako neprijetno da svojatam na neki način jednog genija kao što je Nikola Tesla. I to su činjenice. Postoji rodoslovlje
i to se zna. Sa druge strane... Pa dobro, kako je? Njegovata majka i vašata... Vidite, moj pradeda i otac njegove majke Angeline Đuke bili su rođeni brat i sestra. Pa i njen otac. Da. Moja baka je bila sa Teslom sestra od tetke. Uh-huh. Ona je recimo govorila, često pisala, ima to jedno pismo, stoji, mada misli da je moja baka imala neke, detalje iz tog poznanstva, uh-huh, ali to se negde zaturilo. Isto postoji jedno pismo gde ona moli Nikolu, ta teška vremena 30-ih uh-huh godina u Beogradu, a moli za određenu pomoć, to su 20. 30. godine bile, kako bi moj urak Milenko mogao da se iškoluje na studijama, čak uh-huh pominje da bi on verovatno njega nasledio studirajući elektrotehniku, Nikolu, uh-huh, Teslu. Međutim, ja vrlo dobro znam da je moj ujak Milenko završio, da bio agronom i dugo godina profesor i mnogo učinio za poljoprivredni fakultet u to vreme u Prištini. I svega, moram da ve prašam, ako završite, kako se slučiva košarkata? Imamo doktor na pravni nauki. To je bilo vaše pitanje. Da, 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 da. I vidite da ja se ne udaljim, pošto ste pomenuli Teslu, jednako da ne dužim, vidite. Moj otac kao doktor pravnih nauka je želeo da nas vaspitava na način kako je on tada govorio, da mu deca budu Spartanci, da budu jednog čvrstog domaćeg vaspitanja, školovana deca. I on je to. Međutim, živjeli smo tada u mnogo teška vremena, gde moj otac je praktično kao naučnik odbačen u komunizmu, živio jako teško, tako da praktično on se vrlo rano opredelio da bude pčelar i bavio se pčelarstvom, da bi jedna šestočlana porodica mogla normalno da se razvije i preživi. U svemu tome, preko puta naše kuće gde sam ja rođen, je bilo sportsko društvo Radnički. Mi vrlo rano u to vreme smo ušli u Radnički. Moj stariji brat Slobodan, koji je gledajući njegov genetski potencijal, on je, mogu slobodno da kažem, da je bio wunderkind, on je bio jedinstveni ponovljiv košarkaški trener, upravo u istoj generaciji kao Laza Lečić i zajedno su završili trenersku školu ovdje u Beogradu. Moram da promene Lazo Lečić, ja smatram da je on sigurno podigao na najveći mogući nivu u tadašnje vreme makedonsku košarku i sam grad Skoplje i Rabotnički normalno. Tako da je moj brat mogao kao jedan moj uzor, mogao mnogo toga da pruži u životu, ne od toga što je bio gledajući svoj talenat i genetski potencijal, kad kažem wunderkind, nego što kao trener. Ja sam bio negde uz njega stalno, počeo i igrao košarku u Radničkom. Pominjete mog oca kao doktor nauka. U to vreme, recimo 50-ih godina, ja sam košarku počeo da igram 55-te, imao sam 12 godina, za njega je bilo nezamislivo da mi kao deca skačemo i bacamo loptu u koš. I onda vidim ja njega kako se on sakri iza vrata i dok mi igramo neki basket 2 na 2, 3 na 3, po ceo dan smo bili sa loptom, on dolazi kući i kaže moj majci, Branka, ne mogu da razumem, oni samo skaču i bacaju onu neku loptu, kaže, u vazduh i šta. To je za njega bilo nezamislivo, jer on tada nije imao, kao jedan školovan čovjek, do duše radio teško i živeo da bi, to mogu sada slobodno da kažem, prehranio šestočlanu porodicu. I to je za njega bilo nezamislivo da smo se mi bavili košarkom. Tako da u to vreme ja sam nasledio, igrao, imao sam neki talenat košarkaški. Ja ne želim mnogo da pričam sada o sebi. Vi imate svoju konstrukciju određenu, međutim, mislim da nisam bio, da kažemo, veliki igrač. Košarku sam razumeo, igrao sam pre svega u Radnički. Relativno rano sam završio karijeru, pa sam posle igrao u sklopu nekih univerzitetskih timova.
upisao i završio geološki fakultet i kada je došlo neko opredeljenje koje je vezano da je geologija terenski posao, je došla je ponuda mog prvog trenera Žaravica Ranko, je bio moj drugi trener Bore Cenića, ajde, kaže, da napravimo jednu školu košarke, akademiju, bazu, da bi ja trebalo da vodim računa o juniorima i kadetima Radničkog. To je za mene bio neki izazov, mada sam bio uz mog starijeg brata, na neki način u to vreme možda se kaže da je košarka bila amaterska, ali smo imali sigurno najjaču ligu u Evropi, a da se igralo bez stranaca. Moram da ve prašam, тогаш знаевте дека кошарката ќе биде тоа кое што ќе го работите цел живот? Не, тогаш не сам могол да знам да ќе да биде кошарка нешто што ќе да обележи цел мој живот и практично може да се каже да, кошарка јесте мој живот. Затоа прашам и што велеше вашиот татко? Оставете ја кошарката, земете, учете нешто. Најжалост морам и тоа да вам кажам да мој татко je upravo u mom opredeljenju da postanem trener i da počnem da radim trener već umor. Meni je otac umro 69. godine, a ja sam negde imao sam 26 godina, a ja sam se nekako opredelio da radim kao trener prosječno za platu negde 71. godine. Tako. Radio sam već od 60 nešto uz brata, dobio neke zadatke da nešto uradim individualno, ali to je bilo daleko, daleko od nekog stručnog, kvalitetnog rada. A je već što ke slijedite vo prodolženju od Patov do uspehov? Treba da budem malo objektiv. Ja sam član tehničke komisije FIBE i da nije mesto. Ovo je mesto pred mnogobrojnim slušalcima televizije 24 da pričamo o pozitivama. Mislim da je košarka sada u velikoj krizi. Evropska košarka ulazi u jednu veliku krizu. Zašto? Pa dolazi, jednostavno moje mišljenje da Evropa treba da postoje dva vida. Jedan je objektivan. Ostanete su nas. Dušan Duda Ivković, еден од најуспешните европски тренери на сите времиња, во патот до успехот. Кој го препозна талентот на Душан Ивковиќ? Па видите, мој тренерски талент могу да кажем, веројатно би то могла и да биде, искрено говорејќи, може и нека да кажемо одскочна даска. Moguće je da su bila dva momenta. Jedna stvar je talenat i rad, a druga ima mnogo ljudi koji imaju ogroman talenat i koji su posvećeni i rade. Teško da ne uspeju, ali možda da ne stignu do nečega gde su bili neki zacrtani ciljevi. Danas ima mnogo
ambicioznih i kvalitetnih ljudi koji, nažalost, sticajem okolnosti nemaju neku određenu podršku, nemaju određenu preporuku i vrlo teško stižu do određenog cilja. Negde 77. godine, 6.7. moj trener Ranko Žarević me je pozvao da budem njegov pomoćnik u Partizanu. Ja već tada, kako sam mogu da kažem, da sam imao jedan normalan razvojan put u radničkom, da upravo kao trener, da sam počeo od rada sa mlađim kategorijama, da sam radio sa nacionalnim selekcijama u Košarkaškom savezu Jugoslavije sa mlađim selekcijama i da sam tek posle toga postao profesionalni trener, možda se kaže seniorski. I taj moj početak seniorska rada upravo bio taj kada me Ranko Žarevica pozvao u Partizan, odnosno Partizan i stručni štab Partizana, da budem njegov pomoćnik, jer se znalo da će on već 77. 8. godine da ide u Pulu, gde je radio tada i vodio Istra građevno Pulsko da bi stvorili i napravili bazu tima. A ja sam imao tada sreću kao mlad trener da treniram takve velikane košarkaške i to smo napravili jednu jako uspešnu saradnju i kvalitetnu i jako veliko prijateljstvo koje je proisteklo iz te saradnje i traje dan danas takve asove kao što su Kićanović i Dalipak i Štada. Sigurno najbolji igrači u svetskoj amaterskoj košarci i ogroman niz i da sam tada već trenirao recimo Partizan, jedan vrhunski klub, ali u jednoj ligi tada koja je bila daleko najjača u Evropi. To je jedan moment. Do ovoga smo došli, mislim, od samog starta. Bio sam svestan da sve može se postigne samo radom. Radili smo mnogo i u samom pripremnom periodu bilo je dosta komentara da mnogo treniramo. Čak su igrači često žalili da nikada do sada nisu toliko trenirali. Ima puno anketa koje ja i dan danas čuvam u Evropskom prvenstvu gde niko nije govorio o Partizanu. Ja sam jedini tada tvrdio da ćemo biti prvaci Jugoslavije i meni je posebno zbog toga milo što je ta se prognoza moja ostvarila. Konačno smo prvaci Jugoslavije, a uz to moram da priznam ja se nisam nadao da ćemo osvojiti Kup Radivoja Koraća i imamo šansu veliku da budemo i prvaci Kupa Jugoslavije. I drugi moment, čini mi se, ono jedno pravilo koje je moguće u životu, ne u sportu, da bi bio prepoznat tvoj rad i da bi bio prihvaćen sa svih strana, jer kod svojih domaćih uvijek je najviše kritizera, bitno je, ovo možda sada prvi put govori, da se pomeriš i da neko shvati ko si i šta si. Tako da je drugi bitan moment bio moj odlazak iz Beograda, što moj stariji brat nikada nije se pomerio iz radničkoj i sredine koje je bio što bi bilo jako bitno, za razliku recimo od mog druga Laze Lečića koji je znao da ode 69. godine recimo u Olimpiju i Ljubljansku i tada smo bili, on je bio tada pomoćnik kad su bili svetski prvaci, verovatno jako bitna faza u njegovom radu. I kada sam 84. godine otišao u Šibenik, radio do 87. godine Šibenik današnje Hrvatskoj, ali sam se isto tako vratio posle toga u Beograd, da sam 87. godine postao selektor košarkaške reprezentacije Jugoslavije tadašnje. I to su bila neka dva možda bitna momenta, recimo, kao što je vaše pitanje, ko je prepoznao moj talenat. Naša petorka, Komazec, Zdovc, Vaspalj, Divac i Dražen Petrović. Samo posmatra. Jer teško je predvidjeti šta će uraditi. 18 poena prednosti. Žestoka, rekao bih, pobjeda. Pa zašto beži ova lopta? Ali da vidimo šta će uraditi Obradović. Neće pobjediti. Dražen, jao! Stoji kao da je hteo namerno da stavi ovako. Ne da on ubaci, nego da stavi. To su dve najbolje ekipe u istoriji svjetskih šampionata. Na trećem mestu sada je Amerika, koja je osvojila treće mesto na ovom šampionatu. Briljanta igra naših, nova pobjeda.
како велите, одам во Америка, ги гледам американците како играат кошерка, се враќам и ги гледам Кичанович и Дали Пагич и сваќам дека нема многу разлика. И секогаш ја држевте таа теза додека парите не настапија на сцена, дека практично кошарката е југословенско чедо, ако кажеме, може би малку претежок збор, меѓутоа сметате дека можевме да парираме на американците кога е во прашање токму таа кошарка. Говорам за времињата Кичанович, Дали Пагич. Ја могу да... Ово е јако интересантно питање ваше, знаете. Јер за мене сада из овог угла, иако бих направио неку анализу и разговарао са неким америчким тренером, и ја сам обавио те разговори и досимо до потпуне согласие. Мислим да у време, имао сам пред свега, ја сам јако сретан човек да сам тренирао и генерацију златних дечака, како се звали, дечаци кои су освоили Олимписке игре у Москви. То, која генерација е тоа? Па тоа е генерација са Кичановичем, Дали Пагичем, Чосичем, Славничем, Капиќичем, Симоновичем, Шолманом. Да не пропустим некога од тих, на старту е био и капитен, прво е започео негде Лјубљану, 70 Иво Данеу, његово задње, па га е наследио Рато Тврдић, па се онда појавили ту као плеймейкери Мирза Делибашић и Славнић и Кичановић, и то је била једна генерација незаборавних играча. Међутим, одмах после тога, кад сам ја постао селектор, ајде једна ваша колегиница и велики познавач кошарке у то време, то је била Олга Дода Ђоковић, репрезентативка Југославије у кошарци, иначе Сарајка која је писала за Сарајевско ослобођење. И она мени тада каже, после универзијаде 87. године у Загребу, где смо ми освоили прво место сада са једном новом надолазећом генерацијом, тео би мало можда да будем дуже, а ви ћете наћи шта је ту интересантно да направим ту компарацију између америчке и европске кошарке. Рече ми тада, е, мој Дуда, каже, ови су клинци фантастични, а то су већ сада били Дивац, Кукоч, Петрович и Паспалј и сви остали играчи, али никада неће бити као златни дечаци, јер та генерација златних дечака је била феноменална. Међутим, захвалјујући пре свега, први је отишао Дражен Петрович од југословенских играча, а после тога Дивац, Паспалј, Рађа, Кукоч и сви остали, они су на неки начин били амбасадори који су отворили врат NBA, де сада у NBA има негде 20%, да кажемо, странаца, интернационалних играча. Управо је то оно што је NBA подигло да буде један невиђени маркетиншки бизнис и да то покаже тако интересовање и да ти играчи буду на тај начин толико добро плаћени да су практично захвалјући NBA-у који је постао интернационални спорт. И то је једна ствар. Друга ствар, ваше питање је било отприлике Дали Пагич и Кичанович, та генерација златних дечака. Имао сам срећу да негде 2008. године био је један Final Four у Детројту, где су били гости Ирвин Меджик Джонсон и Лери Бирд као играчи Лейкерса и Детројта. То су били играчи који су обележили једну огромну епоху и где Европа заволела на неки начин и упознала те асове. И, значи, 2008. Али су као увод у тај Final Four нон-стоп на телевизији давали утакмицу из 79. године, када су играли Michigan State против Indiana State-а дуел Лери Бирда и Меджик Джонсона као један. И ја сада гледам и размишљам, сам сам гледам у хотелској соби и размишљам и враћам се, рецимо, неких 20-та година уназад и потпуно ми је јасно да наши играчи тада, односто играчи које сам ја тренирао, да не кажем моји играчи, а ретко говорим,
to na taj način, shvatam da oni uopšte nisu imali ništa manji talenat da bi igrali. Ali jednostavno tada nije postao interes NBA da dovede igrače iz Evrope i bilo kojih neameričkih zemalja. Upravo sam o tome, posle toga sam otišao posle Detroita, gde sam imao jedno predavanje, otišao u San Antonio i na tu temu dobio jednu veliku potvrdu Grega Popovića, sigurno najboljeg trenera današnjice, mog velikog prijatelja. Kaže, potpuno se slažem sa tobom, ti igrači nisu imali ništa manji talenat nego su bili, da jednostavno tada je NBA bio nekako zatvoren samo za američke igrače. On se sad otvorio, raširio i to je, evo, možemo da kažemo, jedna liga koja se opravdano, oni kažu, svetski šampionat i ona jeste nekako globalno zastupljena i svi je volimo i naročito smo jako ponosni kada imamo igrače koji igraju u NBA-u, a ja sam imao tu sreću da sam trenirao mnoge igrače koji su stigli i igrali u NBA-u, tako i sada, verovatno zimu se spremam da ću da odem i da napravim tako neki tur po Americi, da posetim malo prijatelje, da vidim to. Gospodin Ivković, moram da ve prašam, bideki i to go vidite. Се подготвував за тој дуел на таа генерација Кукоч, Петровиќ, Дивац против оно што светот го нарекува Dream Team. Джордан, Скоти Пипен, Лери Бърд, Меджик Джонсон. Се уште ли стоите на ставот дека таа југословенска генерација, тие златни момци, може да го поведат тој Dream Team? Па видите, bilo je dosta pitanja, bio je i ESPN koji je pozdao. Sada ja ne bih želeo da ja budem neko ko ne želi da kaže koliki su bili veliki asovi. Larry Bird, Magic Johnson, Scottie Pippen, Michael Jordan, svi ostali igrači. Međutim, želim da kažem jednu stvar. U to vreme, da kažemo, neki ključni moment je upravo bio dogovor našeg Bore Stankovića i Davida Sterna, ovog menadžera ovoga NBA, tak, da se napravi saglasnost da NBA igrači može da igraju na olimpijadi i tad se pojavio taj prvi Dream Team. U svakom slučaju, posle Seula, koji sam ja vodio reprezentaciju, pojavio se jedan san za sledeću olimpijadu. Tada su već od naših igrača bili i Kukoč i Divac i Rađa i Petrović i Paspalj tada u NBA-u. Ta reprezentacija je bila toliko superiorna u odnosu na sve ostale timove da bismo mi vrlo lako stigli do tog finala, ali bismo igrali jednu drugačiju košarku od drugih timova. Ja se sećam što nekako se kosilo sa takmičarskim ambicijama, da je bilo čak i igrača koji sedeći na klupi su fotoaparatima slikali te velikane, jer im nije bilo jasno da će ikada da se sastanu sa njima na terenu. Aha. To je bilo jedno tako oduševljenje. Sad ne mogu da kažem da setim koja je to reprezentacija, ne znam da se vi sećate tih detalja, ali uglavnom u to vreme mogu slobodno da kažem da bismo se mi spremali, što ja kao trener i svaki put radim, da tu utakmicu dobijemo. I sigurno da, recimo, jedan Magic Johnson, koji je tu utakmicu već presto da igrao kao HIV pozitivan, ja sećam, tada je već se pojavio veliki kata posa za sve, da, afera, što se zove AIDS i tako dalje, i tako dalje. Mi bismo se spremali da tu utakmicu dobijemo i da bismo igrali, mogli da tempiramo, da odigramo u nekoj top formi. Sigurno da Amerikanci, i samo još jednu stvar da vam kažem, svi ostali Dream Teamovi koji su napravljeni od velikih hasova, upravo je došlo do toga da smo ih dobili mi i u Indianapolisu, da u Atini 2004. nisu osvojili medalju, da u Seulu 88. nisu osvojili zlatnu medalju. Upravo je posle došlo do toga da je ovaj Colangelo, jedan veliki menadžer u Kupić, oni su upravo napravili tim da su igrale te ne najveći asovi, već najveće atlete koji u odnosu na ostatak sveta može da naprave onu osnovnu dominantnu razliku koja je pre svega u fizikalijama. E sada, tu je neka paralela zašto sam ja verovao
da bismo mi mogli da igramo i da bi se spremili da tu utakmicu dobijemo. A ovde, da se slučiše takav duel, fizički беа подготвени нашите репрезентативци, да не говорам за американците. Да. А повеќе ќе играше психологијата. Сега ве прашувам како тренер, како селектор, на тие припреми, повеќе ќе удривте на психологијата дека не е секој непобедлив, дека може и тој американски dream team да се победи? Нормално, овај сигурно ако се гледа фактор мотивације, наш мотивациони фактор би био izuzetno veliki. Sigurno da ne bi bilo nikakvog pritiska, imperativa pobede, jer igramo protiv nečeg najbolje što postoji, ali isto tako je bio jedan beli dream team koji nikada se više neće ponoviti da takav tim bude na nekom okupu takvih igrača. Zato što, prostite, mislim da kad tokom i toj dream team imaše golem respekt sprema тие играчи, испрема Дивац, испрема Дражен Петрович, испрема Кукоч. Они су сигурно имали голем респект. Уопште нема никакве дискусије. Јер сами тим исто тако можемо да кажемо да, Дивац имао велику срећу да после одласка једног великог жабара из Лейкерса је управо велике симпатије према њему гарио, управо Меджик Джонсон. И да сигурно, вероватно, у том његовом старту не би био исти развој, не тако брз, da Divac postane jedan veliki as NBA-a i tako dalje i tako dalje. I mislim da, gledajući, sigurno da bi oni nas respektovali, ali ja isto tako mogu da kažem da bi mi podredili svemu tome da bi u tom momentu i fizički i mentalno i psihički bili najspremniji u odnosu što je za Amerikance bilo nemoguće. Od tadašnja košarka je bila malo drugačija. Mi već sad u Evropi imamo isti program, da, ali nemamo istu infrastrukturu i organizaciju kao što je NBA. Tako da današnjih 82 koliko ima utakmice u Evropi traže mnogo organizovaniji rad, oporavak, koncentraciju i kompletno da bi se ušao svež u sezonu, ali tada smo imali jako mnogo veći period priprema, ja mislim, da bi taj tim i uz sav respekt Amerikanac mogao da odigra jednu ravnopravnu utakmicu. A denes ako napravimo Jugoslavija, košarkarska, pa sigurno. Словенија и Србија играа финале, победија Словенците, веројатно тука се и Хрватите, нешто веројатно ќе има и од Македонија. Веројатно да би, па погледајте ако будемо мало објективни, тај таленат за спортски игре, у које спада сигурно и кошарка, možemo da potvrdimo da ipak na neki način, ajde da kažemo, jedna nije mala Makedonija, ali gledajući broj stanovnika i svega osta, bila je jedno veliko iznadženje 2011. da maltene u Litvanije mogla da ode u sam vrh. Upravo tada sam i ja kao trener Olimpijakosa prepoznao igru Pere Antića i tada smo se baš upravo u Kaunasu dogovorili o njegovom dolasku u Olimpijakos. I nemoj da zaboravimo da je Pero Antić da sada trostruki prvak Evrope, što nije mala stvar. Kao jedan makedonski igrač i evo sad i dan danas je jedan od najiskusnijih i najboljih igrača Euroligi. I sada kada bi se to sve objedinilo... Kako bi izgledal današnji od Dream Team na, može bi je malo neblagodarno, na gospodinu Tivković? Luka Dončić, Miloš Teodosić... Teško da bi ja sada, kažem pravo, da bi ja to bi vam ostavio, da ja sada pravim i da maštam o nekom Dream Teamu i tako dalje, ali to bi bio veliki tim, kao što je bio i onaj veliki tim. I sada te male zemlje, Slovenija ipak jedna mala zemlja koja je uspela zahvaljujući jednom izvanrednom talentu, izvanrednom vođenju da osvoji, ali ima jedna druga stvar. Treba da budemo malo objektivni. Ja sam član tehničke komisije FIBA i da nije mesto. Ovo je mesto pred mnogobrojnim slušalcima televizije 24 da pričamo o pozitivama. Mislim da je košarka sada u velikoj krizi. Evropska košarka ulazi u jednu veliku krizu. Zašto? Pa dolazi, jednostavno moje mišljenje, da Evropa treba da postoje dva vida. Jedan je objektivan,
da Evropa vrlo teško može da izdrži toliki odliv igrača u Ameriku. Mm-hmm. A gledajući američke igrače koji dolaze u Evropu, gledajući i jednu tržišnu i ekonomsku krizu na tržištu igrača, u Evropi dolaze sve slabiji i slabiji igrači. Nemojte da zaboravite da nekada smo imali situaciju da recimo u Milanu igra jedan Bob McAdoo, jedan Mike D'Antoni, od kojih je mogla cela Evropa da uči košarku. A danas dolaze jeftini na neki način koji stiču neku reputaciju i imidž u Evropi ispod evropskog talenta. Evropski igrači s jedne strane odlaze kao mladi talenti vrlo često neuspešno i ne prođu na draftu kao jedan ekstra talenat koji je otišao recimo iz Srbije i sad se već vraća, koji se zove Rade Zagorac ili već neki drugi nebrojni igrači. Tako da to je jedna objektivna situacija. Znači sada odlasci, dolasci mnogih stranih igrača, pravila Evropske lige da može da igra recimo 12 Amerikanaca Evroligu, nacionalni savezi pokušavaju da zadrže na neki način mesto i pravo domaćih igrača. Nacionalna prvenstva padaju u senku, ona su sve slabija i slabija. Pojavljuju se regionalna takmičenja koja na neki način pokušavaju da ostvare tu konkurentnost koliko to je to god moguće. Tako da na neki način plus drugi faktor, ovo sada nije tema koja je vjerojatno interesantna za gledalce, ali mi koji volimo košarku bi morali, to bi morala i moja angažovanost da bude. Skoro mi je rekao Sinčale, morate nešto da uradite po ovom pitanju. Druga stvar, ovaj rat koji postoji trenutno između Evrolige i FIBE ne vodi ničemu. Trenutno, kada se napravi jedna analiza posle novembarskih, februarskih prozora Evrolige i svega ostaloga, trebalo bi moj predlog bio da napravimo jednu, recimo, po trojica ljudi sa obe strane, jednu kvalitetnu, super stručnu komisiju i da damo neki određeni predlog kuda košarka ide. Čini mi se, samom početku, sad imamo u novembru po dve utakmice kvalifikacija, da će na neki način najgrbaviji da budu igrači, ili mi se čini da će sve da bude na neki način prepušteno prijateljskim odnosima sa klubovima gde su igrači profesionalci. Sigurno da NBA igrači neće moći da dođu, a ovi igrači koji su profesionalci pod ugovorom zavisit će od nekih kontakata, simpatija klubova, odnosno trenera, da puste određene igrače da igraju za svoje reprezentacije. Ali to o tom potom, ako bude prilike, Miško i ja, mi ćemo se vidjeti. Pa to ne miriše na dobro. Така беше и на кошеркарскиот натпревар. Публиката и не може би политиката, кога влезе тоа Хрватско знаме, па Дивац и Петрович и таа приказна... Па гледајте сада, Дражен Петрович, негова мама Бисерка, отац и Оле, тоа се седео мог живота, сам Дражен е тренирао други низ година. Те ти ванселиски таленти, још једну ствар да вам кажем, Радић са свим тим људима, neko misli to je dovoljno, da baci loptu, odigraće 5 na 5 i tako dalje. Posao trenera, što ima kvalitetnijeg igrača, sve teže. Da? Pa znate zašto? Jer ja njemu da bi zadržao svoj autoritet, ja njemu uvek moram da nudim neke nove detalje, nove momente. Ja ne kažem da moram da budem ispred njega, ali on mora da shvati da ja pravim njega da bude bolji igrač nego što je bio do tada. E kada on to prihvati, mi ostvarimo taj duševni kontakt, onda je vrlo lako voditi igrač. Ovde završujeme so prviot del od razgovorot so Dušan Duda Ivković. Вториот дел, патот до успехот, ке можете да гледате повторно за 7 дена. Довидување!